Ko zna koji put pitanje za ovaj prostor. Ovo ovde. Ona drva tamo. I ovo. Ovo nije šoma, ovo je neko šipražije. Sve tamo do teniskih terena. Čujem različite priče i planove. Golf. Sve smo boje izbojadisali, pa ćemo da pravimo i terene za golf. Ali kad ima uticajnih ljudi.